ja samo danas nekao što utiske, dakle danas smo pričali dosta, pričali smo na temu kako da to naše poslovanje na nivou ovog gradinstva bude uspešnije, kako da što uspešnije pojede našim gradinstvima i zato smo pričali i o plasteničkoj proizvodnji, pošto je veliki broj zainteresovan za to vrstu proizvodnje. I ono što je rekla moja impresija, moj generalni utisak da je ova pomoć odlično u prave ruke i da će ovi ljudi zaista iskoristiti tu pomoć na najbolji mogući način, dakle neki njih imaju neko iskustvo, neki nemaju, ali sam siguran da će i ova pomoć značiti, a da će ovaj to iskoristiti maksimalno dobar način, a mi smo tu sa stručnjacima da pomognemo šta je to.